Treasure X. Stay still. Hej, sigurno je to zakupa zlatni plamen. Goldspele! Šta? Elvisovog mi duha! Stani iza, dečko! Ovo blago čuva Boogie Turn! Jedna ogrebotina i džuskaćeš satima! Jo! Biću oprezan! Bolje bi ti bilo! Pronalaženje zlatnog blaga je ozbiljan posao! Bez njega nećemo uspjeti da otključamo srce zmajeva Apeksije! Zvuči odvratno! Pokaži malo poštovanja! Krljušni oklop brani najveću nagradu! Zar vas ništa ne uče u školi za gnjecave mesnate osobe? U zmajevom srcu postoji specijalno blago koje omogućava neviđenu moć. Ali prvo moraš da ukrotiš zver. Čak i moćan čarobnjak, kao što sam ja. Čarobnjak? Znači izvodiš magične trikove? Trikove? Ja ne izvodim trikove. Ja izvodim neverovatne stvari. Posmatraj. Cool. Nezemljikon reanimaton sklerikus. Goldspele, da li si hteo da probudiš zlo vojskog kostura? Ne, hteo sam da izvedem trik sa kartama. 5, 6, 5, 6, 7, 8. Hajde, uradi nešto. Mislio sam da zlatna blaga imaju moć. Rade samo na zmajevima. Ali Boogie Turn radi na svima. Zaigrajmo. Zdravo! Izvinite što ovako upadam, baš nekulturno. Pa, čao! Šta ima savršene kosti i neverovatno držanje? Džuskanje je prestalo! Dođi, dečko! Imamo mnogo toga da uradimo ako ćemo da isprašimo Exisov tur!